Neće biti dobro. Luna Đogani prokomentarisala je snimak Sanje Stanković i dala ocenu za njen izgled. Mlada pevačica i bivša zadrugarka bila je gošća specijalnog izdanja Paparazzo Love u kom je ocenjivala izgled poznatih dama u kupaćim kostimima. U jednom trenutku prikazani su je snimci atraktivne Sanje Stanković sa kojom godinama unazad nije u dobrim odnosima zbog Jovane Tomić Matore, koja je nekada emotivno simpatisala Lunu. Zgodna je, lepa je i toliko. Ocena nek bude osmica, rekla je Luna. Kako će Matora odreagovati na ovo i da li će se Sanja oglašavati putem svog Instagrama, ostaje nam da vidimo.